Jesse, m'ha fiat. Estàs genit. Jesse Spart. Jesse. Ah, manga, Smalley. Anem a mitjà. Haide, anem a mitjà, radi. Strik, sve ispalo kako si rekao. Si zadovoljan? Zadovoljan. Zadovoljan ću biti ako je sve tu. Šta si činio? Jesi opet bačao robu u kanjon Morače, a? Morali smo je bačiti prošli put, oni su nas džipom jurili. U mene, Striko, morali smo je bačiti u zadnji put. Morali smo je bačiti u Nemčis. A jeli? A ja ništa ne bi, brate. Inaš, ne ti to dobro za zdravlje. Ne. Če si, baču? Ima masu policije kod vas u kvar, brate, pa reko da budem siguran. Kako ide, bratski, rade li točkovi? Što se dove ovoga, družić, kakaj? Pa što ćemo mi sad, ne smijemo ništa, jel? Če ova će nas pregazi kolicima, vidi? Bosanac, Crnogorac i Srbin. Ko vic neki. Ej, što misliš, ko na kraj zajebe u drugu dvojicu? Kako ko, brate, pa Srbin? Pa nisam baš siguran. Evo ga, pravno lice. A što se ja reka, neće mene moj striko zaboraviti. Boga mi, da te zaboravio, bolje bi prošao. Ajde, ba. Alo! Alo, Bugari, alo, nema spavanja, alo! Ima neki šljunak da mi se istovario vam. Evo, pico! Tu si govno, pičko crnogorska, pfff! Ajde, uđi govno, dođi mamu da ti jebem! Dođi da mi kada sisaš! Alo, alo! Zasereš ti još jedno. Lično ću te, ne može se smijat dok ti govorim. Neću. Lično ću te ja vrnu u zabar. Za uvijek. Jesi me razumio? Jesu. Hvala, Striko. Ti bačio ovo preko Bosanca? Nisam ja bačio, nego bačio. Šta mi druže, ovdje poletimo, ja što radiš to? Ti držiš ovo ovdje ovako, jel? Je ono, pre nego što smo se našli. Jesi ga opra? Jesam, jesam, čist sam ja. Roba je prva liga. A što ćeš ako te zaustavi i neko mrčio se? Da će vremena da zaustavi. Što je jedan, što je bilo? A ti? Evo na vrat, jedan, što je, opušti se. Ti ovi Bugarinovi mafija, što? Lako, nema, lako. Te ne Sparta ne zanima, razumiješ? A stric? Ni stric. Lako, volume malo tiše. A? Dobro, lako. Ok, ja znam u malu. Batali sad. Stani, stani, alo, stani, ću pići, ja popijem jas. Dajteš mi tri pivu. Molim? Takva riba ne mora ništa da moli, razumiješ? Tu si prav. Gazda, samo lagan. Ti bio gazda 100 godina. Alo, šta si joj rekao? Šta si joj rekao? Čuješ šta te pitam, šta si joj rekao, pizdali ti materina bezobrazna? Što je, ti si ka nervoza nešto, jel? Reka se, pala za piće, vidimo se poslije i to je to. Pušti se malo, gajte. Lagano, lagano, maček. I dobra ti je ta šminka, znaš, dobro izgledaš. Samo si zaboravio karmin da staviš. Ti bačio ovo preko Bosanca? Nisam ja bačio, nego bačio. Šta mi družio, da poletimo, ja što radiš to? Ti držiš ovo ovdje ovako, jel? Je ono, pre nego što smo se našli. Jesi ga opra? Jesam, jesam, čist sam ja. Roba je prva liga. A što ćeš ako te zaustavi i neko mrčio se? Da će vremena da zaustavi. Če si, baču? Ima masu policije kod vas u kvar, brate, pa reko da budem siguran. Kako ide, bratski, rade li točkovi? Što se dove ovoga, družić, kakaj? Pa što ćemo mi sad, ne smijemo ništa, jel? Če ova će nas pregazi kolicima, vidi? Bosanac, Crnogorac i Srbin. Ko vic neki. Ej, što misliš, ko na kraj zajebe u drugu dvojicu? Kako ko, brate, pa Srbin? Pa nisam baš siguran. Strik, sve je ispalo kako si rekao. Si zadovoljan? Zadovoljan. Zadovoljan ću biti ako je sve tu. Šta si činio? Jesi opet bačao robu u kanjon Morače, a? Morali smo je bačiti prošli put, oni su nas džipom jurili. U mene, Striko, morali smo je bačiti u zadnji put. Morali smo je bačiti u Nemčis. A jeli? A ja ništa ne bi, brate. Inaš, ne ti to dobro za zdravlje. Ne, evo ga, pravno lice. A što se ja reka, neće mene moj Striko zaboraviti. Boga mi, da te zaboravio, bolje bi prošao. Ajde, ba. Alo! Alo, Bugari, alo, nema spavanja, alo! Ima neki šljunak da mi se istovario vam. Odinu ću ti ga istovariti, čuješ? Pico,
Tu si govno je, pičko crnogorska. Ajde, uđi govna, dođi mamu da ti jebem. Dođi da mi da si staš. Alo, alo, uženi jebem. Gdje ste, mafijasi? Što će niti? Gdje si Spart? Gdje si? A, mangaš mali. Nemoj mi to. Ajde, nemoj mi to raditi. Zasereš ti još jedno. Lično ću te, ne možeš se smijat dok ti govorim. Neću. Lično ću te ja vrnu u zabar. Za uvijek. Jesi me razumio? Jesu. Hvala, striko. Što je jedan, što je bilo? Ako ti? Evo na vrati jedan, što je, pušte se. Ti ovi bugarinu ima fježnje. Ako, nema, lege. Mene Sparta ne zanima, razumiješ? A stric? Ni stric. Lako, volume malo tiše. A? Dobro, lege. Okle, ja znam u malu. Pušte to sam. Ajde, badali sam.